većinska Jagodina, čestita i poštena Jagodina, mlada Jagodina zna da ceni vas i zna da dođe da vas posjeti, da pomogne kad je to moguće. To smo radili uvek, to ćemo raditi i u buduće. Pored toga radimo na zajedničkim projektima da obezbedimo bolji standard i život naših Roma ovde u Jagodini. Šta god da vam je potrebno i šta god da vam treba, kao što smo to radili do sada, radit ćemo i u buduće, pomoći ćemo vam kad god je to potrebno. Samo se javite vašim predstavnicima i tu smo za vas u pola dana i u pola noći. Ajde, deco, došli. Ajde. Ćemo na 3-4 sad, ajde, 3-4 sad. Preko 74 uspešno realizovanih akcija, preko 700.000 dinara pomoći socijalno ugroženim porodicama, preko 400 paketića pomoći socijalno ugroženim porodicama, bez ovih 300 koliko se danas nalazi ovde, možemo biti zadovoljni sa svim onim što smo radili u protekloj godini i da se nadamo da ćemo u sledeću godinu ući još uspešniji sa još boljim, kvalitetnim akcijama, a ova akcija svakako pokazuje da će to tako i biti. Bunt ne pravi razlike između mališana srpske zajednice, između mališana romske zajednice. Mi živimo u jednom gradu, delimo i dobro i zlo i danas je došao trenutak da kao za pravoslavnu novu godinu prošle godine, da kao za novu godinu i deljenje paketića za novu godinu u centru grada, podelimo paketiće i ulepšamo ovaj dan mališanima iz romske nacionalne zajednice i danas da u zdravlju i veselju dočekaju pravoslavnu novu godinu. Dragi naši najmlađi sugrađani, dragi naši nešto stariji sugrađani, kao što se to već i očekuje udruženja Bunt Prava Jagodina, kao i prošle godine za pravoslavnu novu godinu i ove pravoslavne nove godine smo rešili da najmlađe sugrađane obradujemo jednim skromnim paketićem koje je naša organizacija pripremila za svakog od vas. Još jednom, srećna vam pravoslavna nova godina. Uvek smo tu da socijalno ugroženim sugrađanima pomognemo, to je bilo i u ovom slučaju. Kada smo došli ovde, bilo je katastrofalna situacija, neljudski uslovi za život, potpomognuti našim prijateljima. Došli smo ovde i u 6 dana renovirali ovaj životni prostor u kome se Bojana nalazi. Uvaženi sugrađani, kao što smo napomenuli, naše aktivnosti dok ova nesreća zvana korona ne prođe kroz našu Republiku Srbiju neće stati. Danas se nalazimo gde drugo nego na strelištu, gde drugo među standardno humanitarnim i kvalitetnim ljudima. Nalazimo se u jednom malom ekspres restoranu na strelištu koji je specijalno za ove prilike oformljen da pomaže našim sugrađanima. Inicijativi našoj od pre par dana priključio se jedan naš prijatelj. Iz ovog ekspres restorana će svakodnevno izlaziti po 20 toplih obroka za naše ugrožene sugrađane.